Dobro jutro. Dobro jutro. Ja ne znam koliko su vam jutra dobra s obzirom da ste prisiljeni da dolazite ovdje. Hoćete i vi da stanete slobodno? Stavite... S obzirom na sunce i na vrućinu nije baš zgodno, a s obzirom i na dijagnoze bolesti. Ja sam dobio vašu poruku i napravio sam najavu da vi bolujete od karcinoma. Da. I da bi živeli, da tako kažem, da bi... Ma, to je više zbog lečenja. Vi dolazite ovdje da prodajete robu. Da, to je više zbog lečenja. U mom slučaju, građani su mi prvi nalet kad je bio jako dosta pomogli. Uplaćivali su mi, radile su se magnetne jedna za drugom. Međutim, tu su ipak bile 4 operacije, na kraju je bila metastaza. Uz to su bila 2 moždana udara. Sad sam bila pre neki dan kod doktora jer sam odjednom primetila da ne vidim. I najvjerovatnije da je opet došlo do nekog prekida u krvnim sudovima. Tako da sad imam veliku razliku u dioptrijama između očiju. Ovdje mi je otišao vid na blizu, a na levo oko na daljinu. I onda je sad malo nezgodno uraditi pravu dioptriju naočara. To bi morao, nego su mi napisali, jedna dioptrija da se poveća, druga da se smanji. Ajmo da stanemo sa druge strane da bi ljudi mogli da gledaju ovo što vi prodajete. Ajmo tamo iz, samo malo. Prepisani su mi suplementi. Doktorka kaže, pošto su mi kristali prekrili zenicu, da tu nema neki način lečenja. Jedini način je da samo mogu da pokušam drugo oko da spasem. Ja sam tražila u našu apoteku, oni nisu ni čuli za to. Verovatno je to neka veća cena. Nisam stigla da pogledam ovamo privatno. Zatim šalju me na urologiju, na ispitivanja, koja kod nas nisu moguća da se urade. Rekli su mi da i oni sami ne znaju ni u Beogradu gde bi moglo, u državnu gde nekad se radilo, koliko po njihovim saznanjima se više ne radi, samo mogu da idem u privatne klinike. Što isto još nisam stigla da se raspitam, jer sam to sve ove nalaze radila prošle nedelje. A koju vi dijagnozu imate? Meni je dijagnoza karcinoma dojke. Trenutno to se vodi. Inače, odstranjena mi je i cela štitna žlezda, paraštitne, tumor jedne dojke, karcinom druge, metastaza pazuha. Sada na svakom ispitivanju se nađu ciste, 3 na jetri, 1 na slezini, promjena na jednjaku. Mene ovako kad pogledate, nikad niko ne bi mogao da pomisli da ja prolazim kroz takvu jednu proceduru. Kad se naspavam, kad sam odmorna, sve to deluje super, međutim kako dan prolazi, tako i ja, što kaže, klonem. A od kad vam je to tako? Ja sam počela 2020. sa lečenjem. Iako su ovdje svi u to vreme tvrdili na snimcima da nemam ništa, ja sam bila uporna, otišla sam na institut i tamo mi je otkriveno da je karcinom bio 20 mm. I tako, ajde, je ajde. Moje, tako je započeto moje lečenje. Da. I sada, s obzirom da sam se u Beogradu operisala, došao je mlad doktor koji je menjao mog doktora i ispustio je da napiše da je potrebno opet uraditi magnetnu. Ovdje kad sam došla, kažu, pošto se leči, moram se opet vratiti tamo da bi to dobila. Na kraju će ispasti da ću morati ja da dam 20.000 za to. I eto, ja nalazim razonodu neku, ne radi se ovdje, samo se radi stomak, a doktorka je rekla da je u Nišu njima zabranjeno da daju ovaj upute za Nišu. Mada i oni ne vole kad se operišem u Beograd, idem u Niš, čak mi sami Nišu. A vi gdje živite inače? U Pirotu. Ja sam ovdje 29 godina u Pirotu. A odakle ste? Iz Loznice. Iz Loznice. Tako da sam ja našla... Imate ovdje nekoga porodicu? Pa imam sina sa mnom, čerka je otišla u Beograd, ona je tamo fakultet završala, sad je na masteru i tako. Sin ovdje radi, živi? Ne, on je u školu osnovnu ide, maloletan. U osnovne škole? Da, zato ne pominjem, ime je dete maloletan. Pa jeste preduzimali? Da. Rekli ste mi da ste pisali. Da, ja sam, pošto sam dosta tamo bila sa ženama iz Beograda, iz Niša, iz Kragujevca, iz svih jednostavno gradova i videla sam da svi oni imaju tu neku interventnu novčanu pomoć. Ja sam još prošle godine napisala ovde, našoj opštini se obratila,
tako dalje. To je usvojeno i ta interventna pomoć ide na svaka 2,5 meseca. Dobro. Trenutno ove godine je 90.000 na nivou grada Pirota, znači to sam dobila direktno od njih ove informacije tamo, koji su zaduženi za te odluke. I rečeno mi je, evo, i da nisi pisala, mi bi to usvojili. Već sutra imamo ovaj sastanak i stvarno, međutim, kogod bi otišao od nas, nikad niko nije dobio. Jeste, dobijamo jeste, samo izvinite, jednokratno... Jeste vas upoznali, jeste dobili papir da odluku... Objavljeno je to bilo, imam ja kod mene, meni nisu, nego sam otišla lično i razgovarali smo ovako, kaže, sa kim sutra usvojeno... U socijalno, kad se popnem gore na sprat, čini mi se odmah prva kancelarija ova za ćoška. Ja, da vam kažem, ja zbog moždanih udara, zbog svih operacija, meni je, ja sam prošla i hemoterapije i zračenje i još uvek sam na terapijama, sad sam trenutno na terapijama hormonskim, tako da ovaj, malo mi i pamćenje, a i previše doktora obilazim da bih mogla sve i da zapamtim, verujte mi, to je za mene opterećenje. Ste radili nekada ovdje? Jesam, radila sam, sad sam u invalidskoj penziji, 24.400 sam da sad primila. Evo, na primjer, pre 2 meseca delila se neka pomoć, mislim, to mene ne bi ovajdilo, ali evo, čisto da kažem šta se radi. Mi smo tad dobili 25.600, čini mi se, penziju. Mm-hmm. Čim je prošla ta pomoć, nama je spala penzija ispod 25.000. Zašto se tako radi? Da li je to samo u Pirotu ili u celoj državi? Ali verovatno ovo zavisi od države. To već... I ne vi sad, bih ulazila u to. Rekao iznesem sam... dečije ovaj, stvarčice od moje dece, prodajem također svoju garderobu, ono što smatram da mi nije preko neophodno, sadim cveće, trudim se da ne budem nikome na teretu, da to sve sama izguram kao što sam gurala sve ove godine. Imamo ovdje i ženicu za koju sam se lično ja borila. Ženica je mlada, ima oko 30 godina, suprug joj je poginuo, ostala je sa malim detetom. Da, i to sam imala. I ja sam ovaj, pokušala za nju da se izborim za neku pomoć i nisam uspela. Kad sam odnela na Ajde, dedinje... Ajde, vidite, hoće ljudi da kupite. Kad sam odnela na dedinje, njena dokumenta, doktorka je rekla još pre 3 godine da je njoj maksimum života 5 godina. Žena već je došla do stadijuma kipa i niko ništa ne preduzima da joj pomogne. Nažalost, kad su to rođeni Piroćanci kojima se ne pomaže opština, onda ja kažem šta ja da tražim. Ja ću ovo da objavim. Evo, pozdravljam vas. Ja bih samo, ako hoćete Ajde. I ovo da zabeležite, da sam pristala na ovo snimanje zato što u Pirotu mnogi nemaju hrabrosti da javno iznesu svoje probleme, a znam koliko ljudi ima obolelih, znam koliko se i meni javljaju, na koji način sam ja prebrodila tolike operacije i ja se trudim da svakome pomognem. Čak i ovdje doskora sam mnogo više imala dečije garderobice koje ako neko kupi jedne čarapice, ja mu poklonim usto ili bluzice ili druge nošene čarapice ili poklonim ove. Prodate nešto, ali može da ga makar malo? Evo, valjda će neko da naiđe. Do sad smo prodali na očare 100 dinara. Ali eto, trudimo se šta je u našoj moći. U poruci ste mi napisali da tu do 11 kad opeče sunce jeste, da bežite. Jeste, ne može se više. Da, ja ne mogu. Prošli put sam pošla, došla sam do kamiona, ukočila mi se ruka i okrenula. Ja sam se plašila da se ne šlogiram. Nisam mogla nikoga da dozovem, brzo sam krenula sebe da trljam i ovo. I posle je Sinčić naišao iz škole i onda mi je on pomogao da to nesem. Nemate da sednete na nečemu? Pa našta, evo, ja sam ponela da kleknem na ovo. Jer zaista je nemoguće odneti posle, mi jedva i to donesemo i da odnesemo. Zaista je naporno. A znam i u Pirotu da imamo jako mnogo bolesne dece, iskreno da vam kažem, ja sam u životu nešto i prošla, ja sam inženjer po profesiji, ali kad vidim ovu decu koja su tek zakoračila kroz život, iskreno da kažem, duša me boli za njih i sve ovo što pokušavam, pokušavam njima da pomognem. Ajde, ponudite gospođu nešto da kupi. Ne, ja gledam. Svi samo gledaju. Dobro,
da vas pozdravim još jednom. Imate hvala moj broj, vi ste mi juče slali poruku. Da. Pa, nadam se da će, da će biti bolje. Ako treba ovo da slikate, možete da slikate kod mene je. A to što sam pisala u opštini, ja sam ga ponela. Pa dobro, ja vam verujem. Evo, ajde kupite nešto.